I staro i mlado uključilo se u trku sa vremenom za prikupljanje 2 miliona evra, od kojih zavisi život malog Olivera. Sve već znate. Isto, spinalna mišićna atrofija, isti lek Zolgensma, koji je i dalje isto neverovatno skup i isti zadatak pred nama. Da pomognemo malom Oliveru da u decembru dočeka prvi rođendan i mnogo još rođendana u budućnosti. Oliver je rođen u Subotici kao lepo, zdravo dete, ali već nakon dva meseca dijagnostikovana mu je ova bolest. Lek košta više od 2 miliona dolara. To je cena na koju je procenjen dečiji život. To je cena za život mog Olivera, kaže njegova majka. Upišite 848 i pošaljite na 3030 odmah sada. Moguće su naravno i uplate na dinarski i devizni račun. Svi podaci su vam ovde. Proširite ovu vest svima koje poznajete. Oliverova mama već je smislila bajku koju ćemo pričati kad malo poraste. Bajku o stotinama i hiljadama nepoznatih ljudi koji su se udružili i kupili Oliverov život. Pa zamisli tog dečaka koji će jednog dana hodati ovom zemljom. A svako od nas, svaki slučajni prolaznik, možda mu je spasio život. Pa znate šta? Meni bi se baš svidela i ta zemlja i ti ljudi. I zato ajmo mi opet ono naše za Olivera.